Ne nam fali još ko? Bojan. Bojan. Milonog. U WC-u je bro. Nije tamo. Šta da je radim, ne mogu je. Odabrani. Kao što znate, Petko ima na vama važan zadatak. Nomad ćete jednog od učesnika elite. Napomnjam da odabrani ne mogu da istu osobu nomenujete više od dva puta za redom. Također, strogo zabranjeno dogovarati oko toga koga ćete nomenovati. Trebalo bi da ste do sada shvatili da nomenujete onoga koga lično vi želite da izbaci iz elite, onoga kome lično vi želite da vidite leđa. Onoga ko po vama više ni trenutka ne služi da boravi u realitiju. Čak se dešava i da odabrani nekog nomenuju bez odruženja, pa vas ovim putem opominjemo da ste obavezni da objasnite razlog svoje nominacije. Glasat ćete jedan po jedan, učesnik kojeg nominujete mora biti deo elite. Ne može biti ni vođa, ni jedan od dva potrčka. Dakle, učesnik kojeg nominujete ne može biti deo odabrani. Neophodno je da obrazložite svoje mišljenje i kažete zbog čega ste odlučili da nominujete za izbacivanje baš tu osobu. Napominjemo da zalog za nominaciju mora biti vaš lično mišljenje i da je zabranjeno nominovati nekog zbog sugestije i savjeta drugih učesnika. Počnite odmah, pozdrav veliki šef.